Neyse bak bu kadar. Sen de kar. Çok. Bahçeli. Izula se i posuđa stopu. Nije, slušala sam malo. I? Da. Kak sam bila, kak si se blagojela ovdje? Slušala sam malo. Pa da. Ostate bi uvek do sade. Gdje si barra? Zato su vidiš. Draži. Tek se zakuvala. Ne možeš. Majko. Majko.